Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavljeva, ovo je emisija Otvoreni ekran. Udruženje građana Srpsko-Bugarskog prijateljstva osnovano je 2013. godine ovde u Novom Sadu, a dve godine kasnije, 2015. pod istim nazivom osnovano je udruženje i u Sofiji u Bugarskoj. 10 godina, dakle jedan jubilej, zvanično funkcioniše ovo udruženje u našem gradu, u Novom Sadu, ali mislim da su te veze između srpskog i bugarskog naroda ipak dublje i da duže traju od 10 godina. Večeras sa nama u studiju je predsednik Udruženja građana Srpsko-Bugarskog prijateljstva, gospodin Zoran Bajić Baja. Dobroveče i dobrodošli, gospodine Bajiću, u ovu emisiju. Dobroveče i kako rekao, da ja najavim emisiju onako na bugarskom. Pa može, može. Dobar večer, uvaženi prijatelji, dobrodošli pošto jedno televizijono predavanje i ostanajte sa moja koleška i prijateljka Mirjana Vladisavljeva i sa smen do kraja. Ošte 50 minuti še govorime i še čujete mnogo interesnije nešta. Hvala vam na ovome. Ja sam razumela, pretpostavljam da su i naši gledalci razumeli, jer ipak postoji ta sličnost između ova dva naša jezika. Pa evo na početku, gospodine Bajiću, da nam kažete nešto o tom vašem udruženju, ideji, kako ste došli na ideju da uopšte organizujete, da osnujete ovako udruženje. Ideja je figurirala još u vreme dok sam se ja bavio turizmom, dok sam držao i agenciju turističku, to uglavnom znaju Novosađani čime se ja bavio pre ovoga i u jednom momentu sam ja imao neku povredu, da ja kažem, izlomio nogu, godinu dana pauze itd., da ne pričam o tim lošim momentima i sledi priča pokojni Milan Grbić, veliki Batagrba, veliki sportski novinar, moj kum Ljubenko Zvizdić i ja sedimo u kafančetu i viče Batagrba. Bajke kaže šta ću sad, reku, pojma nemam, samo znam da se ne vraćam u turizam. Zašto? Godinu dana pauze, ajde, hotelijeri, prevoznici, par telefona i svi su tu. Ali treba vratiti publiku, treba vratiti putnike posle godinu dana pauze. Kaže on, šta je bilo sa pričom o udruženju, reku, ništa, ostalo na priči. I on gleda Ljubenka, kaže, Bata Ljube, hoćemo bajke to da registrujemo u to udruženje. Kaže, pojma nemam o čemu se radi, ali hoćemo. I to je, znači, krenula ta neka... Znači, i naš Bata Grba je na neki način učestvovao u tome. On je jedan od osnivača udruženja. Ljubenko je bio prvi predsednik i, šta ja mogu je kažem, prvi i ostao je dan danas počasni predsednik udruženja i to je neka ekipa koja je krenula, stiglo rešenje iz APR-a, Bože moj, to je parče papira, a i šta sad s tim? I onda je krenula Ljubenkova priča, pošto on, osim što je sportski novinar u radio televiziji Vojvodine i veliki pisac i pesnik, kaže onaj da napravimo, kaže, pesnički konkurs. Kako se to radi, pojma nema. I eto, nauči smo mi kako privoliti ljude, kako privoliti ljude da pišu i da čitaju poeziju. Ideja, ja sam vas pitala, pre nego što ćemo ući u studije, koliko zapravo ima Bugara u Novom Sadu, koliko ih ima u Vojvodini. Ja znam jednu u Novom Sadu, našu dragu Emiliju Mrdaković, iz pozorišta mladih, evo ja je pozdravljam. Da, pa... Gde zapravo u Banatu ih ima najviše, koliko ja znam? Nisam gledao ovaj zadnji popis, ali po nekom prošlom popisu, ja mislim da je bilo zvanično, negde oko 500 Bugara u samom gradu, u Novom Sadu i negde oko 5000 u Vojvodini. Ali to su sve podaci, ja mislim da to uopšte nisu ni približno pravi podaci. Zašto? Zato što gomila Bugara se ne izjašnjava kao Bugari. Zašto? To treba njih da pitamo. Međutim, ima mnogo više. Drugo, mnogo je migracija, znači Bosilegrad, Dimitrovgrad na jugu Srbije, gde živi dosta Bugara, gravitiraju ka Beogradu i Novom Sadu. Znači, dosta njih dolazi ovamo. I
da li ostavljaju adrese tamo, a ovde žive, sad to je opet ono što ja kažem, pitanje statistike, pitanje nečeg drugog, nije pitanje za nas dvoje ovde u studiju. Tako da ja verujem da mnogo više Bugara živi i u samom Novom Sadu i u Vojvodini. Pa pođimo od primjera najvećeg srpskog dečijeg pesnika, Mike Antića, Mika Antov. On imao poreklo bugarsko? Kako da ne. Pa njemu je deda bio Bugarin kad se preselio u Vojvodinu. Da li deda ili pradeda, slagaću vas, i sledeći, znači sin njegov, je promenio prezime u Antić. Da. I sagradio čovek kuću, oženio se, ostao ovde. Zašto? Zato što su Bugari decenijama unazad, da ne kažem i mnogo više, unazad oni su bili veliki poljoprivrednici, veliki paori i išli su za plodnom zemljom. Tako da je dosta Bugara iz Bugarske i iz tih južnih delova Srbije naseljavalo plodnije krajeve, znači ravnicu, Vojvodinu. Da. I tako da je zbog toga, oni su divni povrtari, znači ja se čudim kad odem u Bugarsku i kažu nemaju svoj paradajz, nemaju svoj krastavac, nemaju svoju papriku. Pa, Bože moj, pa oni su u Srbiji počeli papriku da sade, a Srbija je žitnica što se tiče paprike. Da. Znači, to je opet ono, evropsko pitanje, šta ćemo sutra sa Evropom, bez Evrope i tako dalje. Opet ulazimo u neke priče u koje ne treba da uđemo. Ali, oni su povodom tog povrtarstva dolazili u Vojvodinu i naseljavali Vojvodinu. Tako da, ako ništa drugo, ima puno potomaka tih Bugara koji su došli, da li iz Južne Srbije, da li iz Bugarske. Ali najviše ih ima u Belom Blatu i Ivanovo u Banatu. Ivanovo kraj Pančeva, ako neko iz Ivanova gleda, ja bih da pozdravim naše velike prijatelje iz Ivanova, iz Pančeva. U Pančevu postoji udruženje Šop Skoro, pošto su uglavnom šopi u Pančevu, a u Ivanovu su opet palčeni, znači sasvim drugi Bugari. I tu se ja uvek zezam, rekao, a gde su oni pravi Bugari? Pa kaže, pravi Bugari su u Bugarskoj ili u Dimitrovgradu ili Carigradu, a ovi su ovde takvi kakvi jesu. Kakvi su, takvi su, to su naši divni prijatelji. Naše komšije, jeste. Ne, komšije, prijatelji. I prijatelji, da. I sad, ko su onda članovi ovog vašeg udruženja? Pa što se članova tiče... I ko može da bude član? Može svako ko ima dobre volje. Znači, članarina je simbolična, nismo je menjali od početka. 1000 dinara za godinu dana, što ja kažem... Pa, ni u kafanu se danas ne ide sa jednom crvenom, a godinu danas ste član nečega, nekog udruženja koje je aktivno, znači ne postoji samo na papiru. Dobro, članovi imaju i neke privilegije, je li tako? Da, međutim, pošto nema članstva, nismo se baš mnogo bavili članstvom, malo smo stali sa tim privilegijama, zato što, ono, priča je bila u startu, znači da imaju popuste u hotelima, restoranima, kod prevoznika i tako dalje. Znači ono što najveći broj ljudi koristi, osim prodavnice. Osim prodavnice, ja mislim da se autobusi, restorani i hoteli najviše koriste. Znači to je to ciljano bilo. Znači i u Srbiji, i u Bugarskoj, i po autoputu. Aha. Znači da se ima popusta i to je znači i preporuka za taj hotel i za taj restoran. Zašto? Zato što, kako kažu ljudi, e, to ste nam vi onda preporučili. I onda to valja. Kako da ne, a hotelijer opet nema tu, Bog zna šta, neku priču prema udruženju, jer ja se... skoro celog života bavio turizmom i znam da je agencijska provizija uvek 5-10%, znači izvoli, nemoj dati ništa udruženju, daj to klijentu kad ti dođe sa članskom karticom i to je to.
Da. E sada nešto da nam kažete o aktivnostima vašeg udruženja. Odakle da krenemo? Da, pa ajde da krenemo od književnosti i od izdavaštva. Ajde, dotakli smo se tog pesničkog konkursa, da. Znači 10 pesničkih konkursa iza nas, 20 zbornika izdatih, izdali smo i antologiju dvojezičnu, znači sa prethodnih 10 pesničkih konkursa. Pa prošlo je tu, pa negde između 800 i, pa otprilike jedno 800 učesnika, 800-900, znači od 40 do 120 je neka cifra po konkursu. Učesnici su iz preko 40 država, znači nisu Japanci, Kinezi, ne znam, neki Afrikanci. To su ljudi iz bivše Jugoslavije, iz Bugarske, koji žive u tim državama. Znači, naš narod domaći, Bože moj. Do sada smo prevodili stihove, znači, sa srpskog na bugarski i sa bugarskog na srpski. Pošto smo završili ciklus od 10 pesničkih konkursa, krećemo sa jednom sasvim novom pričom. Šta je nova priča? Nova priča je da ne izdajemo više dva zbornika, jedan na srpskom i jedan na bugarskom, znači da razdvajamo poeziju koja treba da spaja ljude, a ne da ih razdvaja. Izdaje se jedan zbornik koji će biti, Bože moj, sigurno jedno 100-150 stranica. Stihovi se prevode sa bugarskog na 6, a sa srpskog na 7 jezika. Iskreno budem, mislim da ću da preskočim neki, ne znam da znam da napravim svih 7 jezika. Ali to su uglavnom, znači, naši prijatelji, kao Mija Petrović koji živi već 30 godina u Italiji, moj kum Turo Ištvan koji je Mađar, radi u radioteleviziji Vojvodine i perfektno govori i srpski i mađarski, Mihajlo Mošnogorski za ruski jezik koji je rođen u Rusiji, živeo pola života u Rusiji, drugu polovinu živi u Srbiji i bavi se prevođenjem. Znači, to je ekipa, da, devojka koja je bila prevodila s portugalske, pardon, brazilske reprezentacije u odbojci, pa da ne zna portugalski. Da, da. Tako da, znači, to su ljudi koji znaju jezik i gde neće biti, naravno, nikakvih promašaja. Što se tiče bugarskog, ustaljena ekipa, znači, Biljana Simičijeva iz Plovdiva, ona prevodi zadnjih jedno 6 ili 7 konkursa, perfektno govori i srpski i bugarski. To je otprilike, znači, ta neka ekipa koja vlada jezikom i koja može da se uhvati u koštac sa prevođenjem poezije. Da. U toku je sada, je li tako? U toku je konkurs, da. Baš pre studija smo malo pričali o tome, što ja kažem, ispadao ja neozbiljan, zbog mene kasni sve. Jednostavno ne stižem da odgovorim na sve mailove. Nadam se da ćemo uskoro nekog drugog angažovati da se bavi pesničkim konkursom. 10 sam ih izdržao. 11. ću jedva, ali od 12. više nema šanse. Znači, neko ko će imati više vremena i ko će biti ažurniji. Pa, ja mislim da ima već sigurno negde oko 30-40 učesnika prijavljenih. Pošto nam sad slede 3 velike promocije udruženja, malo ćemo odložiti kraj prijava, znači za početak novembra. I do tada ćemo uspeti sve da stavimo na svoje mesto, a mi ćemo da se pozabavimo malo više promocijama i, naravno, želeo bih vas da pozovem kad bude u Novom Sadu da dođete i da snimete kako mi to lepo radimo i, Bože moj, da napravimo i neku najavu, a sad bih iskoristio priliku samo da kažem datume za promocije. 16. septembra, Veliko Trnovo, vraćamo se u prestolnicu kulture u Bugarskoj, pošto smo tamo već imali 2 promocije, ovo je, hajde da kažem, treća sreća. Novi Sad je 30. septembra u bašti Doma JNA ili Doma Vojske. Ukoliko bude nekog lošeg vremena,
selimo se u salu, znači ostajemo u domu vojske, niti će dom vojske da pobegne sa Kea, niti mi iz doma vojske, pa kakav god kijamen da bude, a ja se sve nadam, kraj septembra trebalo bi još da bude lepo vreme. I završavamo taj ciklus promocije u Nišu, u kulturnom centru, to je 21. oktobar. I onda ćemo posle već da krećemo sa štampanjem zbornika. Promocija, šta znači promocija? Promocija, znači bit će poezije, bit će folklora, bit će muzike, uglavnom bit će veselja. Da, i sada kada govorimo o Bugarima u Vojvodini, u Novom Sadu, na koji način mogu naše komšije, prijatelji, kako vi kažete, da sačuvaju svoj jezik, da tradiciju svoju čuvaju? Koliko se o tome vodi računa? Pa, koliko ja znam, na primjer, u Ivanovu se... Kad ste već ovaj folklor spomenuli, ko su učesnici? U Ivanovu se dosta vodi računa o tome, znači, postoje dva ili tri udruženja u samom selu koja se bave očuvanjem identiteta. Drugo, vi u Ivanovu još par mesta između Ivanova i Pančeva imate i osnovne škole na Bugarskoj i u samom Pančevu. Znači, gde đaci mogu da uče školu na Bugarskom ili da izaberu Bugarski kao drugi, treći, kako to već sad ide, davno sam završio školu, pa ne znam tačno, znači da drugi ili treći jezik fakultativno da ga uče. Ima 100 načina, samo da su deca zainteresovana, to je njihovi roditelji, pre svega roditelji, pa samim tim i deca, a ima i škola bugarskog jezika i kulture. E sad ne znam, nisam se sa koleginicom skoro čuo, ne znam da li radi. Škola još uvek, bili su časovi u osnovnoj školi Đorđe Natošević u Novom Sadu, Elena Veljković je to vodila, da li još uvek, Bože moj, dobit ćemo informaciju pa ćemo javiti slušalcima. Moje kolege mogu to da saznaju. Evo jedna zanimljivost, pošto sam često boravila u Bratislavi. U Bratislavi postoji jedna veća zajednica Bugara i postoji čak i osnovna škola i vrtić na bugarskom jeziku, što je meni onako bilo zanimljivo. Čak i u centru Bratislave postoji spomenik bugarskim partizanima. Pa ne znam, za taj podatak sam večeras prvi put u životu, to stvarno ne znam. Meni je to onako baš bilo zanimljivo kad sam dobila. Znam da Bugara ima jako puno u Čikagu i tu se uvek zezam, ja sa ovim mojim prijateljima po Bugarskoj. A čiji je Čikago, vaš ili naš? Da, pošto ima dosta Srba, je li tako? I sad, o toj nekoj povezanosti koju sam ja ispomenula u samom uvodu u ovaj razgovor, o povezanosti, koliko tu ima sličnosti, razlike u toj nekoj... Jezik je sličan, evo ja sam vas razumela kada ste najavili, da. Ja bih rekao da nema tu nikakve razlike. Slovenski narod je u pitanju, je li tako? Kultura, temperament... Neka zajednička istorija. I jedni i drugi, volimo popiti, pojesti, proveseliti se, znači mentalitet je ono što ljude spaja. Mentalitet Bugara i Srba je jedan te isti. Znači, isto kao kad razdvajamo, ne znam, na primjer, Srbe i Hrvate ili, ne znam, nija Srbe i Albance, pošto je moj prijatelj Demo Beriša bio pre mene ovde i ovim putem ga pozdravljam. Evo, ja ga pozdravljam. Sigurno gleda Demo, ne može da promaši nas dvoje u studiju i, znači, kad neko pravi razliku između Srba, Hrvata, Srba i Albanaca, ma nema tu razlike. Isti mentalitet. To je ono što nas spaja i to je ono što ja uvek kažem, evo sad, zadnjih par godina idemo da snimamo za našu radijsku i TV emisiju Sabor na Kadi Bogazu ili Sabor na Kada Boaz, kako bi rekli Bugari, između Knjaževca i Belogračika. Šta se dešava? Dešava se to da se otvori granica za 3 dana i onda familija, prijatelji i tako dalje idu jedni drugima u posetu.
ne idu jedni kod drugih, nego sve se dešava na samom, na samoj granici. Nažalost, tamo još nema graničnog prelaza, ali ajde, bit će jednog dana. Opet da ne ulazimo u neke dublje analize i teme koje nisu za sada. Kako svi ističu, znači iz Belogradčika i iz uprave, bugarske da kažem uprave, dolaze tamo i ljudi iz Skupštine i gradonačelnik, moj veliki prijatelj Boris Nikolov i Rosica Kirova koja je zamjenik predsjednika Skupštine Bugarske. Svi uvijek ističu granica, ne treba da razdvaja ljude, nego da ih spaja. Da. I zato jedva čekam jednog dana da se ukinu te granice, barem između nas, tu komšijskih, prijateljskih naroda. Koliko ljudi ima iz Hrvatske koji žive ovdje, imaju rodbinu u Hrvatskoj i obratno, da. Bosna, da ne kažem, Crna Gora. I Bugarska, Crna Gora pogotovo. Znači, a šta će nam granica? Znači, neko to je jednostavno da. Nešto što bi trebalo da spaja ljude, a ne da ih razdvaja. I sad jedna zanimljivost, pripremala sam se, jel tako, za ovu emisiju i za ovaj razgovor i setila sam se jednog jako dobrog dokumentarnog filma koji se zove Čija je ovo pesma, a film je napravila bugarska rediteljka Adela Peva. Film govori o tome čija je pesma Ruse, kose, curo, imaš. Pa tako, balkanski narodi ovde tvrde i Bugari, i Srbi, i Albanci, i Bošnjaci, naravno mi, da je to naša pesma, čak i Turci kažu da je to njihova pesma. Ali eto, to je, gospodine Bajiću, dokaz da smo mi nekada bili više možda i povezani. Evo, sad se setim. Evo, predlažem, ako niste pogledali taj film, zove se Čija je ovo pesma, možete verovatno naći na YouTube-u, vrlo zanimljiv film, čak i nagrađivan. Sad se setim mog prijatelja Nikija, ja verujem da i dan danas drži hotel u starom Nesebru, hotel Toni koji sam ja držao, znači ja kao agencija, neki deseta godina. Čovjek, plave kose, plavih očiju, i sedimo, zezamo se. I neko mu reče, kaže, Niki bre, pa kakav si ti Bugar, čovječe bre, Bugar i crni, crna kosa, crne oči ili neke smeđe, a ti sav plavušan. E, moj prijatelju, kaže, pa mnoge vojske su ovuda prolazile. Otkud znam, kaže, ko je koga ovde usput pravio. Da. Tako da, to je Balkan. I to je oduvek bila vetrometina i ostaće vetrometina. I mnogi ovuda prolaze, ostajemo mi kao da. Stari Balkanci. E sad, već kad ste ovaj spomenuli i Nesebar, te neke naše veze sa Bugarskom, jesu turističke. Mnogo ovih naših ljudi odlazi na Crno more. Ranije to možda nije tako bilo. Ja mislim da su više Rumuni odlazili na Crno more. Ovde iz Vojvodine je, evo, vi ćete nam reći kad smo to otkrili, Nesebar i Zlatne pjaske. Pa ste da vam kažem, znači, ja sam prvi put bio u Nesebru 90. godine ili 91. slaveću vas. I tad sam naučio šta znači ćeva bugarski. Da ne dužimo tu priču, neko će jednog dana... Da su veliki ćevapi. Naravno, neko će jednog dana doći do moje knjige Putologija, memoari bivšeg turističkog radnika, pa će pročitati tamo šta znači bugarski, a šta znači naš ćevap. Znači, tada se išlo, ajde da kažemo, otprilike iz Novog Sada, ako je išlo 3-4 autobusa u smeni. Posle tamo negde pred 2000-tu je krenulo i to je trajalo pa sigurno jedno deseta godina. Znam zato što sam ja prvi krenuo sa Bugarskom, znači od, kako ja to volim da kažem, od Niša prema severu. Prvi sam probio led i prvi sam krenuo sa organizovanim turama
itd., itd. Boga mi, ja mislim da je išlo sigurno, znači, uzevši 4-5 agencija koje su se ozbiljno bavile Bugarskom, pa sigurno oko 1000 ljudi u smeni, samo odavde. Mm-hmm. Znači, to je ipak neka cifra. Međutim, zadnjih, evo ja 11 godina nisam u turizmu, nema nekog da se ozbiljno uhvati u koštac sa tim, uglavnom se ide preko niških agencija, znači opet se vraćamo na onaj početni stadijum. Zašto? Zato što svi forsiraju Grčku, pojavljuje se Italija, Italija kako more i Albanija, ima. Albanija je sasvim druga priča, ja bih voleo da se Albanija otvori. Zašto? Zato što Albanija izlazi na dva mora, ljudi su gostoprimljivi, predusretljivi, znači fantastični hoteli, naravno nećemo pričati o tome odakle tamo hoteli, koliko ih ima i tako dalje, ali i usluga i samo to što je smeštaj fantastičan, oni imaju jednu divnu sarandu, imaju, ne mogu nikada da zapamtim kako se zove, to zovu nekako albanski Maldivi ili tako nešto, jedno fantastično mesto, nisam ga video, ja sam prvi Albaniju krenuo da radim pre... Dobro, pa sad malo odlazimo u turizam. Ja bih se vratila ipak na Bugarsku. Šta osim mora može da se vidi u Bugarskoj? Osim šta mora? Bi vi, da, eto, da kažemo? Što se mene tiče, ja ne bi otišao do mora. Zašto? Zato što krenemo od Sofije. Sofija, mošti kralja Milutina. Znači, crkva Svete Nedelje u samom centru Sofije. Koju narod dan danas zove Crkva Svetog Kralja. Zašto? Zbog moštiju kralja Milutina. I Bugari uporno ne daju mošti kralja Milutina Srbiji. Zadužio ih je, bio je ktitor i po Bugarskoj isto kao i po Srbiji, tako da, dobro, ima tu jedna, ono što ja kažem, malo ulična, malo kafanska priča koju sam čuo u crkvi. Ne bi sad o tome, nije baš za javnost. Zašto još ne daju, ali to je priča i narod kaže nam dan danas crkvu zove, iako se ona zvanično zove Crkva Svete Nedelje, Crkva Svetog Kralja. Znači, to je nešto što čini čast i počast i samom kralju Milutinu i samom srpskom narodu. Dalje, na nekih 250 km kad se krene od Sofije prema Varni, je Veliko Trnovo, bivša prestonica Bugarske. Mnogi ljudi ne znaju, znači, Ivan Asen II, bugarski car i Sveti Sava su bili veliki prijatelji. I on je i preminuo u Velikom Trnovu. Sahranjen je u crkvi Sveti 40 velikog mučenika, koja se nalazi u podnožju carske tvrđave Carevec. Tamo, znači, gde počivaju svi bugarski velikaši, carevi, patrijasi, itd., itd., svi imaju ploču i to je to. A Sveti Sava ima jednu odaju posebnu. Da. Znači, dan danas se zna gde je grobno mesto Svetog Save i dan danas ljudi, pošto crkva ne radi kao sakralni objekat, znači ne radi kao crkva, ljudi, to je crkva muzej više, ljudi dan danas dolaze i pale sveće na prvo grobno mesto Svetog Save. Dalje, idemo do Svete Petke, Sveta Petka Trnovska. Pod najezdom Turaka je prenesena moštivca, Svete Petke su prenešene u crkvu Svete Petke na Kalemegdanu u Beogradu, odakle... Crkva Ružica, da. Jeste, odakle su prenešeni do kraja u Jaši, u Rumuniji, gde je i dan danas. Znači, to sve neke priče koje povezuju nas. A to što ja kažem da ne bi ni stigao do mora, ako krenemo prema Burgasu, eto ga Plovdiv. Jedan divan grad, grad otprilike kao Novi Sad i svi ga nešto porede.
liči. Zašto? Zato što ima planinu iznad, zato što je klima slična, zato što je grad kao grad sličan. Doduše, Marica ne može da se poredi sa Dunavom. Ja kad odem na Maricu, onda pitam ove u Plovdivu, izvinite, a gde vi ovde vidite reku? Dobro. Vreme prolazi, pa ja bih vas nešto pitala i o medijskim informativnim aktivnostima vašeg udruženja. Vi ste prisutni na radioteleviziji Vojvodine, je li tako? Pa evo, imate emisiju? Da. Pa evo, ekskluzivno da. Za vaše gledalce, danas sam saznao, kažu, ja bih rekao slučajno, ali znamo da slučajnosti ne postoje, danas sam saznao da nas se sprema produženje ugovora sa radiotelevizijom Vojvodine, pošto se to obnavlja godišnje. Znači, nastavljamo sa radijskom i sa televizijskom emisijom Prijateljska doma ili Prijateljska reč. Radijska ide svakog petka od ponoći do ponoći 30 minuta. Na Bišu radio stotki, to Novosađani znaju. To je ta čuvena frekvencija koju smo nekad svi slušali rado. To je sada Radio Novi Sad, treći program. I na televiziji, radio televiziji Vojvodine, drugi program gde su nacionalne manjine, četvrtog četvrtka u mesecu od 13.40 do 14.10. E sada, da objasnim nešto vašim gledalcima, ne trebaju ljudi da se brinu hoće li razumeti ili neće. Televizijske emisije su titlovane na srpski. Tako, dobro, da, pa uglavnom da, da. Tako da, ko ne razume, može da pročita šta pričamo, a teme su sve isto ono o čemu pričaju ovo udruženje. Znači, povezivanje ljudi, povezivanje građana dve države, sport, turizam, kultura. E sad, zašto prvo rekao sport? Pa, muški deo publike sigurno zna koliko fudbalera iz Srbije igra u Bugarskoj, koliko je bilo reprezentativaca Bugarske, samo iz Novog Sada, da ne idemo dalje od Novog Sada. Dalje, evo ga sad, Rado Parapunov, odbojkaš vrstan, odbojkaš reprezentativac Bugarske, ja se nadam da je ostao u Vojvodini, znači, veliko pojačanje našeg šampiona. Idemo dalje, znači, sport je sport, tu je i Bugarin koji je selektor Hrvatske reprezentacije Srbije. Tu su brojne priče koje nas povezuju u kulturi. Ne bi mnogo dužio, stalno se dotičemo kulture. Pa, to je ono sve što nas povezuje i pošto ide radijska, ide TV emisija, hteli smo da zaokružimo priču medijsku i napravili smo jedan dvojezičan časopis koji se takođe zove Prijateljska reč na srpskom, Prijateljska doma na bugarskom. Izdali smo prvi broj, dokazali smo da mi to znamo, napravili smo jednu jako lepu priču, svi su aplaudirali, svi su rekli da je fantastično, svi samo hvalospevi, a novaca za izdavanje nigde. Znači, nema sponzora? Ne, znači na sponzore već više i ne računamo. Čekamo da se pojavi konkurs za izdavaštvo ili za manjinske zajednice na nivou pokrajine i čekamo da se pojavi konkurs u Ministarstvu inostranih poslova Republike Bugarske, pa preko ambasade da apliciramo, znači neko da pokrije to godišnje izdavanje. Nije to bog zna kolika suma para, ali ipak smo mi udruženje koje nema neke profitabilne priče, tako da nama je i to mnogo. E sada, ako ima nekih ljudi koji imaju viška para, žele da ih ulože u kulturu, jer to je pre... Znači, isto koji radijska, isto koji televizijska emisija, kultura, sport, turizam, ništa više. Znači, nema politike i nema onih priča koje slušamo svakodnevno, ne. Ovo je priča koju će svako sa radošću pročitati. Da.
Sad, gospodine Bajiću, mi uključujemo gledaoce u ove naše razgovore u studiju, ali večeras imamo i iznenađenje za gledaoce, ali tako. Evo, prve tri gledaoca koje se jave, a da su iz Novog Sada, dobit će poklon od udruženja prije... Ne mogli biti iz Novog Sada, pošaljite pa, im poštu. A pa sad malo, znate kako pošta, da. Dakle, jedan mali paketić, da tako kažem, od udruženja građana Srpsko-Bugarskog prijateljstva. Dakle, prva tri gledalaca, malo će nam ipak biti, ja neću moje kolege da opterećujem, pa ako i kada delimo te neke poklone, dođu tu kod nas u televiziju. Broj telefona je 522-733, a za ostale koji hoće da se uključe, pa ako nas i gledaju, možda u Belom Blatu, Ivanovu, 021-522-733. Ja znam sigurno da dosta ljudi gleda u Beogradu, Lazarevcu, Nišu. I u Beogradu gledaju ovu emisiju. Kako da ne, podobio sam dojave. Gledaju i javljaju nam se i gledaoci iz Beograda i... E, to su naši prijatelji, to su ljudi koji su vezani za udruženje i jedva čekaju sad ovaj nalet promocija. Da, ali evo, dok čekamo da se neko uključi i dobije i poklon, ali i možda podeli sa nama nešto što mi nismo uspeli da kažemo. I nešto da, ja što bih volio da ne bude čisto zbog poklona, nije ne, ovo... nije zbog poklona, da, naravno, mi imamo naše dete gledalce koji više vole političke emisije, ali mi nekako sad ovih dana se bavimo danas više lepim temama i kulturom i zajedništvom, govorimo o našim komšijama, o, kako kažu, nacionalnim manjinama ili ovaj, pripadnicima manjinskih nacionalnih zajednica, da. U Vojvodini... Dok se ne javi gledalac, evo sad se setio, za ovih 10 godina bavili smo se malo i filmom. E, pa to je da, lipo. Ne, nismo se mi bavili filmom, naravno, to su radili profesionalci, ali mi smo odradili kompletan land, znači, u Velikom Trnovu, što se tiče snimanja filma i serije Čizmaši. Jedan dobar deo je sniman u Velikom Trnovu, i to sve zahvaljujući mom velikom prijatelju koji je bio tada zamenik gradonačelnika zadužen za kulturu i međunarodne odnose, gospodin Gančo Karabadžakov, nažalost preminuo je. U međuvremenu, znači, nas dvojica smo digli kompletno Veliko Trnovo na noge, zatvorili centar i što kaže Ganča, sve je u redu, kaže, sve ćemo mi to lako, i policija, i hitna pomoć, i pauk, i sve je, kaže, u redu. E, a šta ćeš, kaže, sa onim Japancima i Kinezima kad krenu sa fotoaparatima? E, oni ništa ne razumeju. Da, ali, njih hvala i dalje Bogu, najviše, jel tako? I to je prošlo kako treba. Tri dana snimanja na +42, nije bilo sve jedno, ali, Bože moj, da, i to... Kad kažem njih je najviše, mislim na turiste koji dolaze iz da, tih naravno, daleko istočnih zemalja. Ja uvek kažem, onako malo kroz šalu, malo kroz bilju, pa u Novom Sadu ja mislim da ne bi uspeo da zatvorim ceo centar ko što sam uspeo u Velikom Trnovu. Da. Evo, i dok čekamo da se neko javi, ono što me takođe interesuje, pretpostavljam i naše gledaoce, kakva je ta neka saradnja sa sličnim udruženjima? Vi ste spomenuli gospodina Berišu. Koliko, ja znam da i u Novom Sadu se svake jeseni organizuje, bude program u sinagogi. Nisam ja znao da to postoji. Ne, ja znam da je bio sajam nacionalnih... Imamo nekoga na vezi, pa ćemo da nastaviti. Dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Pozdravam vas i vaše gosta Baju. Hvala. Jola iz Novog Sada, mislim da se znamo, ako se ovo bude sretio. Može malo glasnije? Halo. Malo glasnije samo. Halo, dobroveče. Dobroveče. Ja pozdravam vas i vaše gosta. Halo. Čujem vas, čujem vas. Eko, pozdravam vas i vaše gosta, Baju. Hvala. Mog drugara, ne znam da se seća, iz kafane, negdje iz Bivcusa. Jole, ovo da ne. Jole, ovo je. Tamo iz onaj bivši Valentino, sam bio sa ovim tvojim kumom, ovaj Turo Ištvanom. Bili smo zajedno. Nešto se slabo čuje. Da, malo se slabo čuje. Telefona ili do veza. Da.
Ali ništa, poklon će čeka. Jer hoćete nešto da pitate možda gospodina Vajića? Pa nema šta pitao. Jer slučao sam vas, pažljivo sam vas slučao. Ako pažljivo sam slučao, tako da... Dobro, ništa, znači da vam se dopada. Ništa, mi se onda vidimo ovih dana, a poklon će čeka ovde u kanalu 9. Jeste. Da, drago mi je što nas gledalci gledaju, evo mi ćemo i u narednim nedeljama se malo više baviti našim komšijama. Da, ovo što smo počeli, pažljivo sam pogledao gostovanje mog prijatelja Dejana Beriše i čuo sam za tu inicijativu i mogu odmah da mu kažem da možda računa na naše udruženje. Šta god da smisli ili zajedno da osmislimo tu priču, znači u ovoj Vojvodini, u Novom Sadu, da se napravi ta neka zajednička priča, da se napravi predstavljanje, jer koliko ja znam, jedino, to je bio jedan ili dva pokušaja na Beogradskom sajmu, sajam nacionalnih saveta nacionalnih manjina. To je, da li jedne ili dve godine je postojalo i posle toga je to utihnulo. Ja bih voleo, evo, Demo i ja kao inicijatori da odemo kod gospodina Cvetkovića i da predložimo inicijativu, znači Novosadski sajam to da preuzme. Zašto? Zato što u Vojvodini živi 26 naroda. Samo, ja mislim da samo Bugarski nacionalni savet nije u Vojvodini. On je u Bosilegradu. Znači, svi ostali, koliko ja znam, nacionalni saveti su u Vojvodini. U Vojvodini, da. A što bi onda svi iz Vojvodine išli u Beograd? Imamo i mi naš sajam. Naravno. Pa daj da napravimo tu priču na Novosadskom sajmu. Jeste da u Beogradu ima više publike. Okej. Napravit ćemo mi i publiku. Pa, doći će i novi sad. Napravit ćemo publiku. Evo, i nek dođu iz Beograda, imaju brzi voz, ili tako, za pola sata. Sad mogu za pola sata da stignu. Mogu da stignu do Novog Sada. Tako da ima tu mnogo tema za priču, ima tu mnogo tema za koje kakve razgovore i dogovore. Hajmo da idemo nekom uzlaznom putanjom. Svi kažu, ono, zezaju me, aj, kako ti sad, kako je to udruženje, kako ti Bugarin, ma nisam ja Bugarin. Samo sam radio sa ljudima preko 20 godina, znam jezik, čak sam i član njihovog nacionalnog udruženja vodiča, znači. Ima nešto tu što vezuje celu priču i, Bože moj, ajmo da krenemo napred, korak po korak i da idemo dalje. Ali svaka vaška obaška, to i nije neka priča. Ajmo svi zajedno. Da, ono što i jeste neka ideja ovdje u našoj pokrajini i cilj na kraju krajeva da živimo zajedno, ne jedni pored drugih, nego jedni sa drugima. A toliko ima i sličnosti, ne samo u jezicima, nego i u tradiciji, kako ste vi malo pre lepo o tome govorili. Naravno. U mentalitetu. Mentalitet je broj jedan. Da. Pa pazite da vam kažem, znači, Niš, Caribrod ili Dimitrovgrad, ne može ni jedna svetkovina u pograničnom delu da prođe, da nema više Bugara nego Srba. Zašto? Nova godina, sve pokupovaše Bugari. Zašto? Dobro se jede, lepo se pije, dobra je muzika, oni tamo slušaju našu muziku uglavnom. Pa neke naše pevačice su imale koncerte velike u Bugarskoj. Drugo, jedino ako naši zabrane pušenje u zatvorenom prostoru, e, tu će opasti. Priliv bugarskih turista, zašto? Zato što i ovi koji puše, i oni vole da se provesele od cigara. Jer sad u Bugarskoj, kao je u Evropi, zabranjeno pušenje. Tamo već 20 godina nema pušenja u kafanama. Zato oni 20 godina dolaze kod nas. Da, eto, neke prednosti, neke prednosti ne ulaska ili dugog putovanja u Evropu. Pošto se polako približavamo kraju ove emisije, možda će se još neko i javiti sa željom da nešto pita ili da nam kaže, ja bih zaista volala da se neko javi pa da kaže da li možda ima još u Novom Sadu, kao što ste vi rekli, možda neki neće da se izjasne.
Pa da čujemo možda ovaj, ako imaju ja podatke kažem, o iz jednog prostog razloga, zašto? Zato što sam diskutovao sa Slađom Sokolov iz Pančeva. Znači, ona se bavi tim nekim istraživanjima, pošto je profesor geografije i ona, znači, je meni dala podatke po njenim saznanjima, koliko Bugara živi u Vojvodini, međutim, to nije ni približno onom broju koji se izjasnio kroz popis. Da. Tako da, ja tu vidim neku razliku i tu vidim problem za bugarsku nacionalnu manjinu. I jednostavno... Dobro, ima verovatno i mnogo mešobitnih brakova, jeste, kao ali, što jeste, jeste u ali, a dobro, žena ako se udala za Srbina nije promenila ni veru, ni naciju, ni ništa nije promenila, ostala je to što je i bila po roditeljima. Znači, tu nije problem, problem je u nečem drugom, ja ne znam, ne mogu to da okučim, i iskreno budem nešto se i ne interesuje mnogo. E sad, ovo ja bih volila, zato što se neki kasnije malo uključe, da mi ponovimo ono što je trenutno aktuelno, to je taj pesnički konkurs. Pesnički konkurs da, traje, bit će produžetka, naravno. Uglavnom sudija... su pesme, jel tako, da, u pitanju stihovi, poezija. Poezija, da. Nema teme, nema ocenjivanja, kažu ljudi kakav je to konkurs kad nema ocenjivanja, prva, druga, treća nagrada. Uglavnom sve te nagrade, pa isto koji u fudbalu, prvo, drugo, treće mesto, da. Sve je to onako nekako unapred nekako dodeljeno, a i ja volim da kažem, poezija ona prava izlazi iz duše. Pa ko smo mi da ocenjujemo nečiju dušu? Jeste, to smo ali kvalitet, rekli. Kvalitet je u duši. Znači, nećemo da ga ocenjujemo, nećemo, pardon, ne kvalitet, znači ne može baš ni svako da uđe u zbornik, ali nečiju dušu, da li je vaša ili moja duša kvalitetnija, ne, u to se ne upuštamo. Da, i onda 30. I, znači, bit će produžetak, na e-mail se šalju radovi, pesnicki.konkurs, et ili majmunče, gmail.com, znači, plaća se neka simbolična kotizacija, prevođenje, znači nek mi neko nađe neko da mu prevodi poeziju za te pare, nema šanse. Znači idemo na priču da to bude što masovnije. I hvala Bogu, tačno, i kvalitet iz toga će da proizađe i naravno to sve naši prijatelji koji ne rade isključivo zbog novca, rade više zbog toga što vole to naše udruženje i vole to čime se mi bavimo. Tako da i ovom prilikom da pozovem ljude koji se bave poezijom, da imaju sve na Facebooku, znači grupa Pesnički konkurs, Srpsko-Bugarsko prijateljstvo, Prijateljska jeste, reč. Jeste, sve ima na Facebooku, mogu ja sam da nas nađu kako god hoće. Jeste. I onda jeste rekli 30. septembra ili kog septembra će biti... Ne, 20. ovo je promocija antologije plus proslava 10 godina. Aha, to je proslava, dobro. Postojanja udruženja, znači prvo nas čeka 16. septembra Veliko Trnovo, veliki povratak u Veliko Trnovo, 30. septembar Novi Sad, Dom Vojske, Bašta Doma Vojske na Keju i Kulturni centar u Nišu 21. oktobra. A što se tiče promocija pesničkih konkursa, mi to radimo preko cele godine. Znači, da, to sam isto hteo da kažem, pa nismo se dotakli te teme, ako imamo još 2-3-5 minuta. Znači, uglavnom, gađamo da to bude na sajmu knjiga u Novom Sadu. Da li prva promocija ili druga, treća, ali tamo obavezno učestvujemo. Znači, sajam knjiga u Novom Sadu, početak marta. Ove godine na Savskim vatrama u Beogradu su naši pesnici recitovali, uveličali Savske vatre, uveličali celu priču. Šopsko Oro organizuje jedan jako lep festival šopske salate u Pančevu i tamo učestvujemo redovno, tako da ne vidim razloga da naši pesnici ne učestvuju
sa svojim stihovima u onom oficijalnom kulturnom delu. I sad smo bili u Nišu, na Nišvilu, 4 dana snimanja, 4 noći snimanja i tako dalje. I ugrabio sam momenat da razgovaram sa čelnicima Nišvila, pošto pokušavaju stiljivo da naprave i neku književnu binu ili book stage ili kako god ja bih to nazvao, poetska bina ili poet stage ili tako nešto, i da naše udruženje tu binu preuzme ta 4 dana i naši pesnici. Osim na tim našim promocijama, osim na tim nekim festivalima u Novom Sadu, Beogradu, Pančevu, gdje se ne stignemo u toku godine, da se pojave i na Nišvilu. Ovo još nije zvanična informacija, još uvek kao nemamo ideja. Povratnu da. Informaciju, ali ja mislim da ćemo uspeti da se dogovorimo i da će naši pesnici od sada uveličati i najveći džez festival na ovim prostorima. Evo, hvala vam što ste se odazvali pozivu, što ste večeras bili gost ove emisije. Mogli bi mi još da nastavimo, ali smo ipak ograničeni vremenom, ja smo već i probili malo termin. Ja sam rekao da će nama trebati barem 2 emisije, ali ja sad kad pogledam na sat, ovih 50 minuta prođe kao 5. Tu je Kanal 9, družit ćemo se mi i dalje sa vama. Hvala još jednom. Vidimo se 30. u Domu vojske na promociji i nadam se da će doći ekipa to da snimi. Evo, to ćemo se dogovoriti sa našom urednicom. I onda idemo dalje, to je zajedno. Da, njen deo posla. Hvala još jednom, poštovani gledalci, hvala i vama što ste nas gledali. Zaista su prijatni ovi razgovori sa našim komšijama i sa našim prijateljima. Ostanite i dalje uz televiziju Kanal 9. U četvrtak ćemo vam predstaviti naše komšije i prijatelje Rome. Laku noć. Thank you.